U selu Zlatokop počeli su radovi na izgradnji kanalizacione mreže u okviru projekta Čista Srbija. Reč je o kolektoru dužine 5 km koji će znatno olakšati život meštanima. Radove je obišao predsednik privremenog organa dr. Slobodan Milenković i direktor vodovoda Marijan Stanković. Ovde smo u selu Zlatokop gde se radi primarni ili fekalni vod, kolektor koji će da obuhvati sekundarne kolektore koji idu iz sela Ćukovac i samog sela Zlatokop, onda spaja se sa kolektorom koji ide iz sela Trebešinje koji je otprilike pre 15-ak dana krenuo sa izgradnjom i taj kolektor. Dužina ovog kolektora je 5 km, vrednost projekta samo za ovu deonicu, to je u okviru samog projekta Čista Srbija, negde oko 70 miliona evra je Republika Srbija opredelila za ovaj projekat. Projektom Čista Srbija predviđena je izgradnja kanalizacione mreže u ukupnoj dužini od 142 km na teritoriji grada i u seoskim sredinama. Očekuje se da radovi u okviru projekta budu završeni do kraja 2024. godine.